U srcu tihe šume, gde sončevi zraci miluju lišće, svaki novi dan nosio je malu avanturu i veliko obećanje prijateljstva. Brže, Tara! Uhvati me ako možeš! Sačekaj, Lio! Vidi ovog leptira! Sačekaj me! Lio, nemoj daleko! Tara! Ovde sam! Ne mogu da izađem! Dolazim, Lio! Samo izdrži! Drži se, pokušat ću! Ne mogu da se pogledam. Stanite. Moramo pametnije. Ako proširimo prostor, izaći će. Hajde, pokušat ćemo! Mogu. Skoro sam na polju. Uspeli smo. Više me nemoj plašiti ovako. Ponekad je najvažnije stati i razmisliti. Idemo kući zajedno. Ovaj put ne idem sam. Hvala ti što si došla po mene. Uvek ću. A dok je šuma ponovo mirno disala pod zlatnim nebom, Tara i Lio su znali da je svaki strah manji kada pored sebe imaš nekoga ko te nikada ne ostavlja.